Ćao Ćao, ljudi. dobrodošli na to video, danas ćemo da idemo ADZ, ADZ. Ajde idemo. Tako pravimo auto. I ljudi, danas ćemo da pravimo auto, kao što vidite. Da. Moramo da čistimo. Ako bude 550 lajkova, mi će snimamo sa kombi. Ne sa bus, autobus. Autobusom, slušajte sad, mi ćemo, Da. znači ljudi, mi ćemo da snimamo 90 Ako bude 55 lajkova, istok stani. Šans. Ako ljudi, znači sljedeći video, sutra ćemo da snimamo 99 noći do 500 dana. Da. Sve ćemo da vam snimamo, je tako? Tako. Čekaj malo, stavimo ovdje. Ko će vožiti, ja ili ti? Ja znam poslije da vam. Ajde ja, a poslije ti malo, ja malo ti. Slušaj, malo pažljivo vozi. Dobro. Koji ti je FPS? Moram da uzmemo lampu. Koji ti je FPS? FPS 60. Meni 42. 62, dobro. Meni 42. Dobro. Vladi ponekad. Otvori kapu, garažu. Čuti, Kristijan, polako pričam. Znaš, šta sam ti rekao? Polako pričam. Idemo da... Čekaj. Jel ima sve? Ima samo vrata, čekaj. Jel ima baterija? Akumulator, kako baterija? Dobro. Ne kaže baterija, akumulator. Dobro, ajde akumulator. Čekaj sam. Čekaj! Dobro, ručna. Aj idemo, ko će voziti? Da, ja ću da vozim. Aj polako molim. Nemoj ti mene da ne. Nemam puno gas. Ti si polomio auto 500 puta, ja nisam nije. Nećuš. Aj polako. Idemo. Ide gas. Eno, kuće, čekaj! Nemoj, znači nećemo tako. A tamo gore? Nećemo. Tamo gore, a? Polako, skoči! Evo! Okej. Šta sam uradio? Šta radi, brat? Ja ti rekao polako. Čekaj sad. Pa gdje sam polomio auto, nisam polomio već, ne? Gasi. Kako nisi? Ti si polomio 500 puta i ti mene sad kriviš, znači ovo nije prvi. Mislim, to je. Šta je sad bila riba, nema riba, evo. Da uzmi čekić. Ti uzmi čekić, ja lampu. Dođi, pogledaj šta sam našao. Šta je? Šta si našao? Kako akumulator. Aha, to. Ovo bomba stavimo u kola. Unutra. Šta da stavimo? Ovo je za... Dobro. Da, stavi to. Šta je ovo, jabuka? Tu nema ništa. Kako nema? Ovdje nema ništa. Amo ej! Šta ti je? Nemo to da radiš. Dobro, neću da. Znam šta ću radim sa ovo. Jao, znam ja. Čekaj da izradim. Čekaj, kako to radiš? Na desnom kliku. Kako, ne znam. Idemo gore. Aj, idemo gore. Čekaj, ovo ti treba. Ulje, uzmi ulje. Evo, tamo. Nemoj da staviš u kolo. Nemoj da uzme, nemoj! Pa pusti, rekao si uzmi ulje bre. A šta naš ulje? Pa rekao si uzmi ulje.
A gdje ste staviti taj ulje? Vidjet ćeš ti klip posle ovog. A čekaj, da se penjem gore. Bog te. Ja, ljudi, znači bolje da beži, znači ovdje je zombi, beži, tu je zombi. Gdje? Gore! Čuješ? Pogledaj šta, jao, beži. Ne! Eto, ubili su. Bežao sam gore. Ja, beži, Pepe. Čekaj. Znači, ja bolje da beži, ali ga tako si. Ne! Otvori, šta ne znači da stane? Evo, dođi. Šta? Dva sam došao. Znači, jao. Pazi. Pogledaj, Nema. opet, beži. Neće, Beži, ne. bre. Gdje je Čekić? Gdje je Čekić? Vidi, reći da će ovdje je Čekić. Nemo ga! Drugari! Pa doći je vamo da će. Ajde! Ajde! Ali Rom. Pa beži! Skače! Zom. Da, obora je. Jao, imam ideju. Šta je? Znači, ovo ćemo da... Koliko imamo velikara? Znam ja šta. 4 ima. 4 ima. Ček. Ovako ćemo dobiti. Jesi stavio ti? Šta? A stavio si. Čekaj. Tako? Evo. Nije dobro, nije dobro. Nema veze. A ovo... Daj me. Daj kod mene. Pusti. A pusti, brate. Či uzmimo ovo. Evo ti ova tvoja, znači... Ne znam ni šta je, bre. A neću. Ne. Evo. Ja će vozim, ajde. Ja će vozim, znaš. Dobro vozi ti svako. Ajde, idemo. Ajde. Ju bre, ne sviraj bre, prosim. Ne sviraj bre. Dobro. Ne sviraj. Boja kola. Šta si znao ovo znak 30? Ajde to je tako. Ide 60. Neka kuća. Je. Imaš? Ajde. Znači ja sam za ovaj posao. Stavi bombu. Ne, nema. Šta je? Sunđer, da spavaš. Evo novi kumulator. Spavam. Evo tebe.
će povolim. Dobra, ajde stavi gore da ću kad ću da spavam, ja ću da gledam. A ja će vozim. Gdje si bre? Čekaj, ti ćeš spavaš gore. Dobro, stavi. Šta je? Daj kod mene da stanu. Eto, i tako. Ne, da stavi. Čekaj. Da ću- Može da spavaš. Eto ovaj TV smeštam. Baci ovo šunđe. Nema veze, pusti tamo. Tako. Stolica, ovo... Stol. Tako ću da spavam. Šta se desi, majko mi? Lele, pogledaj mi kako ja spavam, bre. Nema veze, neće da spavaš. Ne može tako. Da stavimo akumulator za svaki Ne može, slučaj. okreni, bre. Šta je? Okreni, ne ću tako. Onda pade mi na pamet. Oooo! Istina, bre. Čekaj. Čekaj. A gdje je moja televizor? Eto, ako si pomenuo moju televizor, znači pravit ću... Do 14 minuta svi imamo i to je to. Evo, spavaj. Čekaj da kako stavi je svoj dobro. televizor. A ja će vozim Reći. ti mamaš. Čekaj da izađe. Da izađe. Eto, A ja će vozim. da spavam. Ele, moj televizor je na moju glavu. Ugledaj. Čekaj Ajde, da vozim. pomerem televiziju. Ne može. Eto. Sad će televizor da padne. Da me udaraš. Šta je? Da me udaraš u bar 9. Neću. Kako je? Dobra, ajde sam. Da vidim spao zbog doktora. Evo neka kuća. Jao, evo. Hajde bre. Eto. Dečko je bilo buđavo kreveta. Čekić si zaboravio. Kako? Crni ti, znači čekić si zaboravio. Ima unutra bomba. Bomba i šta ćeš sa bombom da staviš u kuću da Ću eksplodira? upalim, sve će umre zombi. Kole majko bomba. Bež! Umreo! Znači, ljudi. Čekaj, ljudi. Bež! Idemo, Ajde, dođi. Idemo, ajde! Skače. Pao sam, ajde! Pogodi što... Silađi dole! Idem ja! Sa ko? Ljudi, Nemoj! to je to od ovog videa. Nije. Stavi. Baterine stije. Ne! Ne bre! Evo, umreo. Moramo da stanemo, ej. To ljudi, ovaj video. Gasi bre da pričamo, gasi. Ćao ljudi, vidimo se drugi, snimamo drugi. Pa ćete Ćao, like, ljudi. i to bilo to i čao.